Kratko smo pričali, smatram da si izuzetno dobra i poštena devojka. Luda jesi na svoj način i treba tako da ostaneš. Što je rekao Kjeriđan, da smevaš ovde, da se smemo tvojim porama, da vam pevaš što više. Hoću da večeras počinu. Obavezno. Nisam imao prilike nešto mnogo... Od 5 do 7 je solistički koncert. Tu smo svi. Čekajte. Nadam se da ćemo se bolje upoznati, da ćemo se ispričati bolje. Moja se srta obožava. Kao većina i... To je to što tiče Zole. Ne znam, ja sam rekao, čim si ušao sam te mnogo zgotivio na prvu loptu. Volim momke koji su duhoviti, šaljivi. Dobro, voliš Iraki. Koji su duhoviti, šaljivi. Za mene si velika faca, veliki šmeker. Treba se posjetiš Miljani. Maksimalno je, zaslužuje. Možda što napališ od njega da je frajer neki. Zaslužuje tvoju pažnju 100%, furaš svoj fazon neki. Meni je to mnogo cool. Pričao sam baš s Bokijem pre nego što si ušao tebi. Čekajte, ljudi, molim vas. Čini si Bokije drugar, znači da si izuzetno zanimljivi top lik, tako da je to. To je to. Poslaću tebe izolaciju čisto jer si pokvario meni bijelu trojku. To je to. Hvala. Vidiš kako mi značiš Bokije, brate moj. Hvala, brate. Evo, čuli ste i Sauvera, sad ćemo čuti Pecu. Peca, neci bratu, ali očigledno Neca ne da da mu brat ispliva na površinu pa ga ubije. Pa šta da radimo? Dobro večer. Ali se trudi, dečko, maksimalno. Ja? Ti, a on te vrati uvek. Ne trudim se od ovo. Zato što skačeš i onda ti skočiš kad on priča i ti si uvek najbitniji. Pre svega, dobro večer, Milane. Dobro večer svim gledalcima. Tiše, ljudi. Dobro jutro. Pa ja danas kada sam gledao Miljanin izvalin klip, ja sam se ono... Tiše! Skroz raznežio, znači meni to... Videli smo kako su Zola i Miljana počinjali i sad evo gledamo kako nastaju tu njihovu priču. Kako završavamo. Neću to ne završiti, šta znam. Bilo mi je stvarno simpatično, Zola je bio stvarno mršav i onako... Mislim da Bilal ne može da mu priđe ozbiljno, majke mi. Bio je veliki šmeker i sad je šmeker malo, doduše sa viškom kilograma. Što se tiče Zole, odmah je pokazao taj neki prijateljski stav kada je došao. Tiše, ljudi! Kako je sad pričao da je bio debel? Ne, bio da je bio mršav. Aha, on. U Zoli. Što se tiče Zole, odmah je pokazao taj neki prijateljski stav. Vidio sam da voli da prihvata nove osobe. Inu je najviše prihvatio. Pobenoški. I da se nadovežemo opet na ovaj klip kad sam gledao, može serija da se snimi. Znači, kao Zola bi bio neki sultan, Miljana bi bila sultanija, Ina bi bila kurem. Kure bune valja. Ina vil kamen. Zola kad priča stvarno i o temi uvezivana, mnogo mi je srčan, mislim da treba tu malo i da spusti loptu, jer možda i nije bio u toku tih događanja dok je Miljana bila u odnosu sa Ivanom. Tiše, ljudi! Ali ovako sve u svemu Zola je stvarno društven, zanimljiv i to je to sve što mogu da kažem o njemu. Što se tiče Miljane, Miljana uvek blista, stvarno je prelepa, slatka. Lupa se. Neću da je zamerim za ono kada je uzela za sekundarne sirovine. Ali ne znam što, ali nema veze, nije mi smetalo i to mi je bilo simpatično. Zabavno mi je bilo. Da, bilo mi je simpatično, stvarno na Miljanu, stvarno ne bih mogu da se ljutim za to. Ne bih mogu ni na koga, ozbiljno. Ti se ljutiš na sto. Evo, šake me sad. Prodejem frižider. Evo mi. Ja mislim da Miljana, pošto ja znam da ono u većini slučaju se sviđali crni momci, ovo je sad neki vidu dvaranja sa frižiderima, šporetima i ovo. Izvini, Zola, izvini, sedi. Reče di. I Ukiju se to sviđa. A treba mi, pošto nemam presu za to, treba mi Uki. Priče ti o eliminaciji. Sve u se... Miljana, eto, mislim da treba im... Ona brine isto u svom detetu, videla se da se potrudila i sve to. I sve što je dala, dala za svoje dete. I naravno, ja znam da ona svom detetu želi najviše sreću, ali mislim da bi zbog svog deteta trebala i tekako... I ona da bude sreća. Da, ona je naravno sigurno sreća. Ona je sreća sigurno zbog svog deteta, ali treba da spusti loptu i sa Ivanom da bi to dete u budućnosti bilo srećno, jer jednog dana će se to dete zapitati gde je moj otac, šta je on radio... Kao onog u zadruzi 11. Eto, možda su desi u nekoj zadruzi, to, ali ne da bo... Nekla jednu nogu. Ne mogu da krijem samo Ivana, Ivan je, eto, ajde kažemo 51%, on krije 49 Miljana. Tako da, to je to, trebali bi samo da spuste loptu i da
zbog deteta i to ne mora da budu nekom onos, ali dete na prvo mesto. Tako da, ja ću naravno, Zola se neće ne ljuti, boli guva, ostaviti Miljanu, a postaću Zolu. Hvala. Evo, Peca je sačuvao Miljanu, ostavi Zolu. Miljane! Miljane, jebota. To više nemoj da radiš, evo ja ti sad govorim. Stalno to radiš. Anastasija, dobroveče. Da čujemo Anastasiju. Koja? Pa koja ima druga? Pa Palčica. Aha, Bože, pa prosi, ja znam da je Palčica. Dobro jutro, Milane. Pa bolje ti budi Palčica, prvo što sam si biti Anastasija. Ok, ljudi. Pa što se tiče ove nominacije, za Zolu ne bi rekla uopšte da je lik za after bilo kakav. On je više za before. Čak mislim da je naforan lik, da s njim ne možeš se sešnje popiti kafa. Šalim se, naravno. Ok, gotivica mi je ovako, bit će vremena, družit ćemo se, naravno. Oko njega nemam što preterano da kažem. Što se Miljane tiče, smatram da je jaka žena. Imam dosta toga isto da pričam. Od kad su došli, javljala sam se x puta da prokomentarišem temu u vezi nje i Ivana. To sam vidio sam, da. Samo kad tamo sezija slabo dižem. Znam, da. Primetila sam. Biće prilike, pošto sad imao malo vremena da prokomentarišem. Ovim putem bi se izvinula mami, pošto smo pričale da neće dolazi do te teme, da neće iznositi neke stvari. Neće isto prokomentarisao da tu temu treba da komentarišu samo ljudi koji imaju decu. Ja smatram, koja sam odrasla bez očeve figure, da isto mogu da prokomentarišem tako nešto. Tako da, s obzirom da je moja majka prošla kroz neke stvari, smatram da si jako jaka žena i samo tako nastavi. I moje mišljenje, potrudi se da to dete ne upozna Ivana, zato što bolje je kad se, otac nije onaj koji je napravio dete, nego onaj koji se bori za dete ceo život, tako da nema potrebe. Ako se do sad nije trudio da upozna da bude uz to dete, nema potrebe ni sad. Toliko od mene. To je najjače. Ostavit ću Miljanu, Zolu šaljem. Hvala. Anastasija je sačuvala Miljanu, poslala Zolu. I Anastasija 2, Palčica dir. Evo je. Da. Ustoji. Da, što kaže Bilal, pčelica. Petručica. Pomešao ime. Dobro večer svima. Gleda stano Bilala, boga mi. Bilala? Ne. Gleda on mene. Nema, ajde da čuješ jednu nominaciju. Sve prvo jesi za Miljanu, pošto je nije dobro. Da, Ne, nego moram malo na baštu. Što se tiče Miljane, ja generalno iz Ole, ja sam provela isto vremena i sa njim i sa njom. Upoznala sam ih, oboje su mi jako okej i gotivni. Miljana mi je baš slatka, prelepa i uživo. Malo mi je čudno što je vidim ovako mirnu, ali opet znam ko je prošla, tako da je račun i verujem da će se aktivirati uskoro. Da, što se tiče Zole, on mi je baš ovako cool lik. Ne bi sa njim na after, ali okej mi je. Što se tiče njihove ljubavi, jako me podsjeća na moju ljubav koju sam imala isto u realitiju, koja se nastavila i trajala 3 godine posle toga. Također je bilo jako puno strasti, besa, histerije, toksičnosti, ali sve u svemu jako iskrena i velika prava ljubav. Tako da vidim njih u budućnosti zajedno. Ostavit ću Miljanu, šaljem Zolu. To je to. Hvala. Evo, Palčica je sačuvala Miljanu, sad ćemo čuti vođu Brendona. A Mićo nije. Jo, Mićo, izvini. Prvo Mića. Ajde, Mićo, prvo da damo slađu. Ajde, Mićo će prvo. Sad čekaj slađu, ti si mlađa. Mićo, ajde, čujemo lepog Miću. Tiše, ljudi. Dobroveče. Miljana i Zola. Ja mislim da su Miljana i Zola. Pomala krvija, večer i ovo potrošte priče, da laštine, nisu odavno ovdje rečene i viđene, da niko nije našao da kaže zaista neko kličko da računi da odnice ovo. Opet to rođe, vama nisu sporno, imate to pravo da radite. Mislim da ovaj način nominacije, pošto čisto se ovo večer treba da sad veselo večer šlagera i da sam ovdje kasno, ne. Ne treba da izvijem. Ne vređati. Da kažem o kritike, ne o vređanima. Ja sam samo za kritike, ne za vređanje. Miljane, ja sam rekao moje mišlje, čutra sam dok ti pričao, ti pričao 15 minuta za to. I sad tu ste spomenuli. Tako da, a nema ništa. Nema šta da radi ništa. Tako da, ovo je cirkus Adrija. Ja vas pitam, da li bi vi želeli Zolu za Zeta i Miljan za Snežanu? Da.
Vidi, sad čutite svi. Da, da, da. Sad, zašto sad čutite? Ajde da pitam da bi mogli neko meni izvoliti. Bilo koga ovo. Šta fali Zoli? Niko je neko želio. Ja bi volio da za Zeta. Ja volio neko Micu za Zeta. Iz očka. Ja sam Miljana upravo poredila sa mojom majkom. Miljane, Miša, pa sliče su. Pa ja to kajem i tebe i mene, isti kurac, nego će poželiti. Zvolite. Ovaj, tako da što je slavio, mislim da... Dosta trek pitanja. Da ste već... Problem, ja ću sada da pričam... Zoleće, vidi se da je naručio. Da pričam ovaj, o njegove. Zaboravili ste da je Zola neko ko je povrijedio svoj bivši ili sadašnji moj devojku. Ne, nego samo neke stvari da uporedim za ono što... Jedan, a da je ista ta Miljana u vezi sa Belšom ušla. To niko nije kritikao. Da je neka druga devojka jebala bebe. No dobro, svi znamo da je veza Bebici, da? Nema veze, nema ikada veze. Bedinijska veza. Oba, ne u njima govorim ovdje o vama. Znači, i tu je bilo kritika, to govorim vama. Da, to je sve kritike. Ne mogu ja da falim, jedan da je to super, kad je neko ko je spolja prvenio bio krajnije fair, krajnije korektan, krajnije pošten i voli je, i pazi je, mazi je da nju ovdje boli kura, zato i da kaže bravo Miljana. Okej, okay, bravo za stvari koje je bravo, za stvari koje nije bravo, nije bravo, treba biti realan. Ovo je noć realnost, a ne noć nekog, kako se kaže, ušlikavanja nekog, opet govorim vam. Isto tako Zola, isto prema Miljani Nesa, on to dobro zna. Samo što Zola boli kura za to, tako da Zola to uzma k znanje, ja sam rekao, ko govori se o znanje, kaže da to nije u redu i on dobro zna da to nije u redu. Zaboravio ste reći da Zola rekao u ponedjeljak 4 dana, da ovo djelić ništa ne sveća. Da možete reći da je Miljana rekla ovdje prije 4 dana, da bi se dobro ne razumijeli. Da, ali pričam čovjek da je u radu, ako ništa, onda to valjda služi. A možete to problem s vama. Tiše, ljudi, sačekajte. Mi ću sada priču što hoćeš. To su propusti koje pomenite vi ovdje večeras. Mislim da Miljana s nebi ni manje više voljela, niti Zola ni manje više da se rekli zaista što mislite. Mislim što je da vas više cijeni. Miljana odlično zna ko nju cijeni, Miljana odlično zna ko nju obolje, Miljana odlično zna što je više. A vidjet ćete šta je Miljana i kakve Miljana zanike određene. Kada je određene? Jedoček. A vi ćete, kad dođe Madija pa se bude okrenula priča konca, kao što onda isto Miljana tiska. Pa da, upravo se znam, to je tako. Miljana ovdje radila vrlo loše stvari, Zola radila ovdje loše stvari za ovih 5-6 dana, bar smo to da kažete. Prema svojim voljenim osobama, Zola prema Miljana, Miljana prema Bebici. Miću, ali ja nisam imao nikakvu odgovornost, ona ima dečka. Odgovornost imao si moralnu odgovornost. Ma nisam imao ni moralnu. On istopira tu priču dok kad dođe je dečko. Bravo. Zola je Miljan dečko cijeli život. I bit će. On dobro tu. Do kraja života će biti zajedno 100%. Idemo sada, evo, prvo ćemo ovaj... Monotono mi u vezi sa njim. Nećemo biti sada. Nađi novog dečka. Miljan je neko ko je itekako bitan faktor svakog reality, neko ko je interesantna faca. Nažalost, ne za svoje dobro, za loše stvari, za dobro. Ima potpuno pravo da krenete Miljana, zato sam odnosno sa Miljana od prvog njenog dana prošao ovdje, gdje sam se prema njoj ponašao zaista važno i kao oca, kad je bila trudna, gdje sam bio trenovao tebe svaki dan. Vidio još tu da bi dana koji su bili Miljani, Miljana je tu u sezoni zgurala, odlično, rodila je... Pomerite se sebe, zvoj. Dijete to koje nama svima poslalo Miljano i naravno što ovdje sa nama dana. Međutim, Miljana je radila ovdje mnogo loših i dobrih stvari. Ono što je dobro smo vidjeli danas i vičer na televiziji gdje stojimo se do Miljana pokazao da zna da voli, da zna da poštuje i da zna da se rodi. Isto tako ovdje Miljana prema Zoli pokazala mnoge ružne stvari. Mnoge ružne stvari, ako ste zaboravili, sad ću vas ja upomenuti. Njihova veza je bila, spomenuti, ovo pričam da bi da ne bi više bilo ovdje toliko potpornizma. Parim da se nešto kaže. Ti se ljudi. Miljana i Zola su po odnosima u vezi i po ponašanjima jednog na drugom imali vezu kada se svodila na ugovore, ko će koga da zabiju za pare. Do ovdje koji do ovdje, da. Pa koji koji su za para, ugovori poderani, tako dalje, pa razvoradne kuće, pa svađe. Pa to je sve prošlo. Ja kažem, upravo sam pričao. I sve to, na kraju komentarstvo na najstrašnijim ugrađama. Paralelno sa njim i ovdje sam ovdje vodio se spolja strašni rat. Između
porodice, majki, kako što vod očeva, ko je šta tu bio, kome šta govorio. Znači, tu je rečena najstrašnije stvari, ružne stvari. Ako niste znali, a mi dvojstvo sve, kako ja vidim, pobjedali. Mi dvojstvo se svega toga zajedno, što ja ujedno se divim tim stvarima. Zaista, ako pređe preko toga svega, svi ti stvari koji smo mi rekli, i što je rečeno vama s ovim strane, onda vaše ljubav zaista treba da se tuče vratu i da taj dvoj bude vidjeti. Ruka. To je moje mišljenje. Ako zaista opušte u drugom i pređe preko toga i kaže ti da mišljete, mislim da onda taj vrat treba da mi vidjeti. Daj Bože, kažem opet iz iskustva, zato sam ovdje petu godinu sa vama, šestu godinu sa Miljanom, a petu sa Zolom, tako da sumljam u sve što kažete Miljana otvoreno, zato što zna da se ovdje krela milijun puta pa se lagala, i što se ovdje si na Zolom, koji je ovdje super gore neće koji radi neke stvari, tako da. Ovdje sam prisutno vašim lažima, ovdje sam bio prisutno kada je cijeli sto aplaudirio da treba da rodiš, što se dva dana aportirala, ovdje sam prisutno kada se se zakljen na stavio posle dva dana najstrašnije posveđa, to ste sve gledali. I to je da, jako... Pričaš, što ti sad i to posveđa? Pričam u svom. Pa nije, samo pričaš ružno. Ne, pa ja pričam sada, ovdje sam dobre stvari. Kad će ocjeni iz škole, ja skučem, ja sam. Mi smo ovdje vidjeli sve dobre stvari. Dobro, što sad ti vraćaš, šta je bilo pre... Brendoj, dok izaberem, sigurno četiri. Da, šta ćeš postići tim što sam... Četiri sat, sigurno. Sačekajte! Ne, ali šta ćeš postići tim? Neću ništa, po samo kažeš, ne, evo, ne, evo, evo, ništa, evo, šaljem Zolu sam Miljana. Okej, lepi, Miće je poslao Zolu, ostavio Miljanu. Sada ćemo Slađu da čujemo. Slađa, dobroveče. Ja, čekaj, ja ne mogu da izađem. Tako je, srećan mi rođendan. Srećan rođendan svima pa i meni. Srećan ti rođendan, Slađo. Pozdrav mojim roditeljima. Da, i hvala vam na svemu za ceo život. Evo, ovako što se tiče moje nominacije, će biti brza. Ja zaista njih ne poznajem lično, nego samo iz realitija, tako da sa ova komunikacija... Možeš samo Miljana da kažem i da idemo, molim te, što zadnja, tako ne, da idemo ovaj... Tako je, da. Što se tiče njih dvoje, oni kako kada su ušli ovdje zajedno, prosto su delovali kao da se ne podnose, nisu se ni pozdravili i tako dalje, ali posle dan situacija se promijenila. Situacija se promijenila kako... Tako je. I onda smo svi shvatili da osjećanja naravno nisu se promijenila ni Zola prema Miljani. Bar ja tako mislim, ovo je moje mišljenje, sad ne znam, vidjet ćemo kasnije. Nemam neku komunikaciju sada sa njima, tek su došli, ali pričali smo. Mislim da je Zola jako pozitivan lik. Onako drug. Drug, da. Mogu reći lik i prijatelj, mogu i tako da kažem, pošto eto, par puta sam ga pitala za savjet. I stvarno sam poslušala. Što se Miljane tiče, Miksi, pa ja bih samo za nju rekla majka, žena majka kraljica. Znači, definitivno tako, jako veliki borac. Borila se dosta za sve. Par puta, verovatno, ja ne mogu da pričam kao Mića, pošto Mića zna, bio je svjesno cele situacije. Ja nisam bila ovdje i nemam pojma o čemu se radi. Samo preko TV-a iz novina sam slušala šta se dešavalo. Mislim da je do dva... Slušala, da, iz novina sam, da, čitala, slušala, tako je. Pričaju novina, pola sedam. Da, Milja mene inače obožava, da znate, mama i tata, ne brinite se, mogu ja sa ovim čovjekom da izađem na kraj, ne brinite se ništa. Tako je, on mene mnogo gotiv i volim. Što se tiče Miljane, rekla sam moje mišljenje, Miksi je sa jako malo godina ušao u reality svijet, postala jako velika zvezda, sve što se njoj izdešavalo nije lako. Mi smo žene, mi smo slabiji pol, ali mogu slobodno da kažem da si jedna od jakih žena koju sam ja upravo sada upoznala, ali sam, eto, čitala o njoj. Hvala. Što se tiče nominacije, stvarno ja bih poslala jedno i drugo jer vam je tamo jako lepo, vodite lepe i kako bih rekla, razgovore. Ali eto, ja ću poslati Miljanu, pošto je rekla malo pre da ja sam stvarno željela da pošaljem Zolu,
ali je rekla malo pre Miljana da voli da bude izolacije, da je tamo jako lepo i gotivno i da joj ne govore ljudi da ona ima nekih zdravstvenih problema i tako dalje. Ne, da ona nema nikakvih problema zdravstvenih. Alo bre, zbog zdravstvenih problema. Da ona...